Imam mnogo dokaza za to. Upravo sam krenuo da pričam o novinama Kurir, gde je najbolji prijatelj moje supruge, direktor Kurira Nemanja Pajić. Ali kakve veze sad imaju novine? Evo sad ću. I ovako. Da li se moja supruga uplašila deljenja imovine? Pa su krenuli da me sistematski po novinama zadnja tri meseca uništavaju. Možete da uzmete, ja ne znam, da li ljudi imaju kratko pamćenje, pa se ne sećaju šta se piše u novinom. Pa uzmite, ima tamo u arhivi, pa pogledajte šta piše. Te uzet ću ti stan, daću ti stan, neću da ti dam stan. Ja se još nisam sudski razveo sa mojom suprugom i ja mogu da donesem papir koji sam potpisao pre mesec i po dana, gde sam doveo advokata mog i njenu advokaticu i prepisao je kuću koju sam ja kupio. Dobro. Prepisao je kuću jer sam ja čovjek koji ne može da ostavi na ulici svoju decu i bivšu suprugu. Znači ja sam im prepisao kuću i ne znam zašto su krenuli da me sa te strane po novinama, valjda su se uplašila da ću joj to uzeti.